Dragi sugrađani Pirota i oni koji niste iz Pirota. Moje ime je Zlatko Jovanović. Ovde preda mnom je papir na kome je javni beležnik potvrdio da su u katastru vodi ova garaža na mene. Zemljište u građansku području, zemljište pod zgradom. Znači, ovo je zemljište pod zgradom, 1:1. Kupio sam garažu sa zemljištem ispod garaže. Na drugoj strani piše Zlatko Jovanović, Pirot, Branka Radičevića 20. Privatna svojina 1/1. Znači, ljudi, slušajte me pažljivo. Opština je izdala rešenje za rušenje privremenog montažnog objekta. To znači da je postavljen privremeni montažni objekat. Zlatko Jovanović je vlasnik trajnog objekta, građevinska dozvola i ovo. Automobil je unutra, sve stvari su unutra. Pretpostavljam koliko da to košta, neki 40-50 hiljada, sve stvari koje imam unutra. Nebitna je vrednost, bitno je moje srce, moja duša. Ovde vas, 40-50, pogledajte se u oči, kad odete kući, kažite svojim ženama, deci, majkama, mi smo ljudi koji smo gledali kako se uništava privatna imovina. Želite ustav, želite slobodu u ovoj zemlji. Da li je sloboda u ovoj zemlji da imovina koja je definisana zakonom, koja je uredno u katastru upisana, koja je javni notar obeležio, znamo da smo vlasnici neke svojine, iza toga će neko reći, ajde da ga rušimo. Ponovit ću, gradska uprava je dala papir na kome. Ruši se privremena montažna garaža. Privremena montažna garaža po zakonu je objekat koji se postavlja. Objekat koji ima građevinsku dozvolu se gradi na osnovu projekta. Uprkos tome žele da je poruše. Uprkos tome što smo pisali žalbe opštini, opština nije odgovorila ni na jednu žalbu. Uprkos tome što smo tužili i tražili da sud stavi privremenu meru, sud nije odbio, ali je ročište zakazano za 3. jun. Zašto opština žuri? Zato što kad se poruše sve ove naše zgrade, objekti koje mi imamo, više ih nema. Nemamo na šta da se žalimo. Ako neko misli da je ovo ovde, pogledajte ga, a gde je to privremeni montažni objekat, da li to limena garaža, da ste vi slepi ljudi, jel vi vidite, da li vidite negde limenu montažnu garažu? Rešenje je na limenu montažnu garažu. Policija je dužna da asistira za uklanjanje privremenih montažnih garaža. Policija danas stoji, gleda me, neki su okrenuli leđa, ali imaju obraz, pa ih je sramota. I oni ne vide da je ovo limena montažna garaža i kaže, ne, mi rušimo ovaj objekat. Čemu asistirate drugovi policajci? Asistirate uklanjanju montažne garaže. Je li vidi neko od vas? Aj kažite mi ljudski, ko vidi montažnu garažu ovde? Je li vidi neko limenu montažnu garažu? Uklonite tu montažnu garažu. A kako vas nije sramota da mi rušite ovaj objekat? Radio sam, radio za radio. Pripada meni i moji deci. Ko je tu od vas sada spreman da poruši? Hoćete da mi rušite? Evo ga unutra auto. Chrysler Sebring. Hoćete da ga porušite? Pa evo vam, rušite ga. Krov, betonska ploča, betonski temelji. Pa ako ćete to da rušite, unutra se nalazi oprema. Niko me nije upozorio. Pitao sam policiju, rekao, ne mogu da mi kažu. Pitao sam opštinu. Kažete mi kad će se ruši. Niko nije htio da mi kaže. I sada? Sada hoćete silom da to porušite. Zašto hoćete silom? Zašto se isteruje silom? Zašto se silom isteruje? Što čekajte, još 2 dana vam treba do sudskog ročišta u kome se određuje ta imovina. Gde žuri opština? Kakva je to bahatost svih ljudi u opštini? Gde mi obraza? Gde su komunalni inspektori? Komunalna inspekcija nema pravo da uklanja građevinske objekte. To je isključivo po zakonu o planiranju i izgradnji u delatnosti građevinske inspekcije ili na osnovu projekta koji ima tehničku kontrolu i na koji se dobija građevinska dozvola za uklanjanje objekata. Po kom osnovu se onda uklanja? Mišići i sila. Bezobrazluk. A ja vas pitam, ljudi, ako imate obraza, pa pogledajte se, sutra ćete da dođete kući, večeras kad dođete kući, šta ćete kažete ženama? Šta ćete kažete deci? Tata je išao da poruši Zlatku garažu.
Kako ćete da objasnite da živite u ovom gradu? Pa gde je onda obraz ljudima? Gde vam je čast? I ostale garaže isto su za dozvolu. Danas su porušili 46 objekata. Ljudi su gradili, neki su lično gradili, neki su nasledili od svojih očeva, neki su kupili. A šta mi sada radimo? Gde je tu svojina? Jer se vi borite za ustav, da li se borite za svoja prava? Gde su vaša prava ako ćutite, ako mi okrenete leđe? Gledajte, polovina policajaca mi okrenula leđe. Pa zašto ljudi? Skinite maske i kažite, nije nas sramota, mi nemamo sram. Mi smo spremni da rušimo tuđu imovinu. Nema veze što to nije limena garaža. Slobodno kažete da ste hrabri, ne ustrašivi, da nemate stid i sram. Evo ja vas, kažete mi ko se stidi od vas, jer ima jedan da se stidi. Drugovi policajci, kažite mi ko se stidi ovoga. Svi ćutite, znači nikoga nije sramota. Okrenite lice, da skinite maske da vas vidim.